koliko godina? 2012. 12, je li tako? E, da. Ja za mesec dana 14 kila manje. Šta si radi? A, nisi jeo? Dootio, ma ne, dootio on Borisa Vukomanovića i kao idemo za Štimca, ova... Posebna ishrana. Šta? Posebna ishrana. I ništa, ja ono, bukvalno... Kako ja su napisali, ja? Da, ja, znaš šta mi je najjače od svega bilo, ja krenuo, ja krenuo u tu, ovaj, dijetu i to sve, i sad, ono, stvarno, doktor, ono, tipa, ja idem sa tanjerom, on mi stavlja na tanjer šta ja da jedem, i jedem to, završio mi trening, i nosio meni sandvič. Kao za užinu, kao ja ti pojedi ovo, ovi svi vidjeli kao kakav je, brate, doktore, to dijeta jede sandvič sad, kao daš, ono, kao ne znate vi ništa tu, stvarno, oni me smanjivo mi obroke, ali bili su češće. Češće, da, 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 tako je. Ali trebalo bi ugljenih hidrata i ovoga, i stvarno, ono, za nepunih mesec i po dana, ja 14 kila, da, ja 112 kila, ono, ko... Potpuno drugačija priča, ti sad ćeš bolje, brže i sve. Sve, ja onda kad sam to video, rekao, ne gojim se više, pa ne znam šta, da je, ono, a da ja volim, i onda tako sam jedno, pa znači da ti kažem, dva, tri mesece bila striktna dijeta i to, i znaš u Pioniru, onaj tamo što ima one pljeskavice, kako se zove, zaboravio sam. Na ćošku. Ma da, mi ovi ga zezaju kao trovač. Mila trovačka. I tu i ja rekao, ah, rekao, sad ću jednu pljeskavicu da sljuštim. Ja posle treninga stalo meri, rekao, 109 kila, ono, taman, ono, ne, znaš, imam, nemam preko, ali nemam ispod, sve je okej. Okay. Jer isto kari, kad imaš manje, on kao, pa nemaš energiju, kad imaš više, onda te nekako preko kočka, kako je, znaš. I ja ovaj, kako se zove, kupim pljeskavicu, stavim sve živo unutra i izađem na parking i ne znam odakle. Javljuje se Pešić s kolima, znači, ja ga vidim, ja držim ovde u zvukovom kolu, ali stavio sam na haubu od automobila i držim u rukama i ja... A znam, vozio je crnog kompasa, džip nam tada, one Dodge su bile nešta. Vidim ja njega ide od gore, ja sam ovako. Si ga bacio? Samo sam ovako uradio, znači bukvalno... Jesi bar pojao malo ili je bila polizava? A nisam, ja ga vidim odande ide, znači ja sam opa. E sad ne znam, ja ne sjećam se, u stvari jeste, video je on mene, ništa, on tu prošao je, nema nikakih problema. Uveče trening, ja znam šta će bude. Ja koncentrisan maksimalno, jednu grešku nisam napravio i na kraju treninga što trebamo neka bacanja. I stoji on tu sad, naravno, pored, šeta se ovo, ono, i ja promašim, i ja promašim bacanje. E, to je zato što si jeo bljeskavicu, bljeskavicu si jeo, ono, sad ćeš da vidiš, ne možeš tako, ja, ono, daš, zvao me Aleksandre jedno tri meseca, evo, pričao je i Aleksandre ovoga šepa, malog zvao Šerpa, znači, ono, bilo onako... A ne smiješ da mu kažeš? A ne, ja, meni već postalo on, meni Aleksandre. Znaš koga zove? Aleksandre. I ti ne, ja se javljam, evo, kaže, Aleksandar, o, ja, ono, i, pa kažem ja, i kažem, čekaj, bre, ti nisi Aleksandre, pa rekao, nisam, pa kaže, ličiš mi, Aleksandre, rekao, dobro, rekao. Sad jesi.